Ćao svima, dobar dan iz Brna. Danas je 2. mart 2026. godine. Konačno, posle 5 meseci čekanja od onoga prve posete Brnu, konačno krećem u proces donacije jajnih ćelija. 5 meseci sam morala da čekam na ovaj moment, ništa se nije dešavalo u međuvremenu. Ja sam mislila sad ću to odmah. Znači, došla sam ovde na konsultacije, sve super, krenula sam estrogen 2 puta dnevno, rekao sad će to odmah sledeći mesec. Međutim, ne ide baš sve tako lako. Desilo se to da baš kada sam trebala da krenem da uzimam progesteron, vadila sam krv, nivo progesterona je bio toliko visok da sam momentalno morala sa svime da prekinem, jer je doktor rekao, ne daj Bože, bit će nešto loše po tvoje zdravlje. Znači, to je bio već novembar. Pa onda kao, ajde dobro, sledeći ciklus, pa ja naravno ne dobijem, jel? Pa onda dobijem trovanje hranom, pa u januaru dobijem drugo trovanje hranom. Znači, konstantno je bilo nešto. I naravno, ja nema crklusa, nema krvarenja, nema ništa. Ne mogu više bilo je čoveče, šta je što hoću li ja, više vreme prolazi. Ništa se ne dešava, apsolutno. Tako da sam, bukvalno, evo, ovo se sad desilo u poslednjih 2 nedelje. Ma kakve, nije ni toliko. Desilo se sve iznenada. I evo, kako? Evo malo da vidite kako ovde izgleda. Inače, Brno je jedan mali grad, pa zapravo nije mali, mislim drugi je po veličini u Češkoj, posle Praga naravno. Iskreno, meni se lično mnogo dopada, zato što mene podsjeća lično nekako na Novi Sad. Meni je baš super. Vreme nas je stvarno poslužilo, mart, početak meseca, nosim jaknu, ali je sunčano, prelepo stvarno. Da dođete ovde na nekoliko dana na odmor, iskreno stvarno je lepo. Ima šta da se radi, ima kuda da se šeta, vazduh je čist, sigurno je, ljudi su onako friendly, stvarno jedan lep gradić, skroz super je. I bukvalno evo sad je, kažem, 2. mart, pre nekih, da kažem, 12-13 dana, pošto ja sam dobila, znači to više nije ciklus, mislim da podsjetim, imam 44 godine i radila sam testove i ispostavilo se da sam ušla u perimenopauzu, znači nemam ja sad tu više mnogo vremena da čekam i tako sam im i napisala, meni treba plan, ja hoću da počnem proceduru, dajte mi nešto čoveče. To je bio tipa utorak, veče, meni je moja koordinatorka napisala da li biste vi mogli, ako bismo krenuli sutra recimo sa stimulacijom donorke, da li biste vi mogli da dođete ovde da radi se punkcija i oplodnja između 2. i 6. marta. Mi smo pa može. Znači, bukvalno je bilo tako. I to je bilo, znači, od te srede odmah sam ujutru počela da uzimam cikloprogenovu, bele tablete, znači samo estrogen, 2 mg, 2 puta dnevno i to je bilo sve. I bukvalno, znači, meni kakvo je stanje organizma bilo katastrofa i prethodni ultrazvuk, Bože me sačuvaj. Čak sam imala početak i adenomioze. Imala sam 10. dan uzimanja estrogena, morala sam da uradim ultrazvuk i da uradim progesteron iz krvi. Ja sam naravno mislila to će biti katastrofa, svakako, ali nema veze, idemo mi u Češku, pa čisto da se uradi ta oplodnja, pa ćemo da zamrznemo embrione, pa posle doći ćemo jednom i završit ćemo sa tim. Naravno, ja sam otišla na ultrazvuk kod mog doktora, koji mi je već godinama doktor u Dubaju, i on čovek, kad smo mi pogledali, čak sam se i ja onako iznenadila, gledam, što je lepo, nema ništa. Znači, nema ništa. Potpuno uterus prazan, u smislu nema ni jedne ciste, nema ništa, milina, ja obično uvek imam svega dole.
nema, ono sve super, čisto, povukla se adenomioza, ne znam kako i zašto, ali nema ni toga više. 10. dan, znači uzimanja, meni je endometrijum debljine 9,4 mm, a pre toga, znači tih 11-12 dana pre nego što sam počela, bio je svega 3,5 mm. Znači, bukvalno sve se onako, i da, i naravno, ono, bio je ono triple line ili kako to već ide. Uglavnom, doktor se meni rekao, oduševio se čovek i kaže delicious. Kao, baš tako treba i da izgleda. Ja nisam mogla da verujem, oduševila sam se. I onda smo sačekali rezultat progesterona koji je bio sledeće jutro i u koji je bio ono nizak, što je jeli i poželjno. I bukvalno, eto, u petak, danas je da kažemo, znači to je bilo pre par dana, da kažem, pre 5 dana, da, kaže, radimo svež embriotransfer, sve je super. Ureko, čoveče. I ništa, to je bio četvrtak, mi smo u subotu, evo, došli ovde. I danas je ponedeljak. Morala sam da skinem jaknu, prokuvala sam i da stavim naočare jer sam oslepila. Ovde je vreme prelepo, stvarno. Uglavnom, htela sam da kažem da smo imali nekako sreće sa dolaskom ovde, jer to jutro kada smo mi poleteli iz Dubaija, bukvalno odmah nakon što smo mi poleteli, zatvoren je airspace u Dubaju, u celim Emiratima zapravo, jer zbog te trenutne geopolitičke situacije u tom regionu. Tako da, eto, mi smo uspeli nekako da dođemo ovde. Kako ćemo se vratiti, ne znam, ali to je sad trenutno manje bitno. Hoću da kažem, da me neko ne shvati pogrešno, da smo ostali malo duže u Dubaju, da smo išli nekim kasnijim letom, čak i ono pola sata kasnije ne bismo poletali i ja ne bih mogla opet da radim proceduru, morala bih da prekidam i ovaj put. Ali eto, kažem, imali smo sreće tu i ništa, sad smo ovde u Češkoj, pa ćemo vidjeti kako dalje. Može sad malo i sa ove strane da snimam da vidite šta ovde ima. Tako da eto, stigli smo ovde subota veče i ništa, jutros, kao što sam rekla, 2. mart, danas je, verovali ili ne, i prva godina moga podcasta Moć istinitih priča. I da li mogu na lepši način to da proslavim. Ne znam da li je to neki znak ili nije, ali eto, na godišnjicu mog podcasta, prvu, mi smo bili u klinici danas i započeli smo, ušli smo u proceduru, urađena je aspiracija jajnih ćelija donorke, moj suprug je dao naravno uzorak i eto, krećemo. Šta još da vam kažem vezano za ovo? Moje dosadašnje iskustvo sa klinikom Unika u Brnu je veoma pozitivno, obzirom da su ljudi zaista direktni. Nema tamo sad ćemo malo ovo, sad ćemo malo ono. Ne, znači, bukvalno oni su meni poslali plan i to je to. Znači, veoma često žene pričaju kao ne postoji ta konekcija između doktora i pacijenata i tako dalje. Ja nekako razmišljam, na kraju krajeva to je njihov posao. Mi ne možemo da očekujemo da to bude ne znam kakva konekcija i kakva pažnja, jer žena i parova je mnogo koji prolaze kroz ovo, jel? A doktora je malo. Tako da ne možemo mi da očekujemo da to sad bude ne znam nija šta. Po mom mišljenju ono što je bitno jeste da je komunikacija čista, da je jasna i da se zna koja su očekivanja. Znači ja očekujem 1, 2, 3, 4, doktor može da mi ponudi 1, 2, 3, napravi se plan i vi pratite taj plan. Nema tu šta, mislim, mnogo to je ono što se meni ovde svidelo, tako je i bilo.
komunicirala sam sve vreme i još uvek naravno komuniciram sa koordinatorkom koja je locirana ovde u klinici, ona se zove Lucy i bukvalno komplet komunikacija, znači sve što vas interesuje, idete direktno preko koordinatorke. Ukoliko imate neko pitanje za doktora, neku nedoumicu, bilo šta, vi nju pitate i ona to u roku od istog dana, u roku od sat, dva, vi dobijete odgovor na to pitanje. Tako da vrlo je sve standardizovano i mislim da tako i treba da bude. Tako da eto, tako je i kod nas bilo, bukvalno i danas kad smo došli, mi nismo ništa čekali. Znači ona je tu bila u roku od 5 minuta, potpisali smo šta smo trebali da potpišemo, uplatili smo, moj suprug je dao uzorak i to je to. Obzirom da je sve super kod mene u ovom momentu, hvalim te Bože više, nema tu šta. Sada će da nas obaveštavaju, sutra ću valjda dobijem kako ide, koliko smo dobili embriona, kako ide razvoj embriona i tako dalje. Dan pred vraćanje treba da radim krv, a opet nivo progesterona i to je to. Dan posle toga, to je u subotu, radimo vraćanje embriona i to je to. Cela procedura. Jedna stvar za sve vas koje planirate da radite donaciju jajnih ćelija, priprema za ovu proceduru je stvarno toliko jednostavna da, eto, ja nisam ništa ni osetila, bukvalno. Uzimam 2 puta dnevno, to sam već i spomenula, estrogen 2 miligrama, 2 ujutru i 2 uveče. Eto, to je to, apsolutno ništa drugo. 10. dan treba da se uradi ultrazvuk i to je to. Da, uzimam i jedan suplement jednom dnevno koji se zove Femibion. To su raznorazni vitamini ili šta je već, možete da izguglate. I to je to. Znači, nema bockanja, nema ništa. Znači, ja čak nisam ni u isto vreme ovo uzimala. Znači, uzimam kad se setim ujutru i kad se setim uveče i eto, kod mene je ispalo na kraju do ovog momenta stvarno sve super. Tako da eto, nema šta. Da, ja sam postavila isto na nekim Facebook grupama par informacija kako procedura teče. I sad bilo je dosta pitanja vezano za cenu procedure. Ja mogu samo da pričam o klinici o kojoj sam ja. Ne mogu da ništa zakažem za druge klinike jer ne znam. Ali konkretno u ovoj klinici oni imaju nekih 5 paketa. Ja sam, kad sam i došla, ja sam tačno znala šta hoću. Ja sam želela da imam mogućnost izbora od više donorki. Zašto? Neposredno pre nego što sam odlučila da dođem u Češku da radim proceduru, ja sam imala konsultaciju sa jednom klinikom u Grčkoj. I iako super je sve delovalo, doktorka je odlična, kada smo se dotakli pitanja donorke, oni su meni rekli da je prosek čekanja u Grčkoj oko 6 meseci. Moje pitanje je bilo, ok, ja sam plava, svetla da kažeš, imam plave oči, nisam baš tipična za to podneblje i ona je meni na to rekla pa da kao jesam malo atipična, kao zato oni kažu da je prosek čekanja negde oko 6 meseci, mada to može da bude kao da se desi i da je ranije tipa 4 meseca, ali može da bude i kasnije 8-9 meseci. Tim rečima mi je rekla. I onda sam ja rekla ok, pazi, samo da vam kažem, oni vam daju jednu donorku. Znači, vi nemate pravo da birate. Ja sam onda nju pitala, ok, a šta ako se meni ne sviđa opis te donorke? Ako ja ne želim da uzimam materijal od te žene, ona je meni rekla, naravno, vi ne morate da uzmete, ali onda idemo u potragu za drugom donorkom. I onda ja kažem, pa ok, znači onda čekam još 6 meseci. I ona je kao, pa da.
Pa to meni nije nikako odgovaralo jer ja ne znam kada će to da bude. I onda kada sam uradila konsultacije sa klinikom u Češkoj i rečeno mi je da nema čekanja, meni je to bilo od velikog značaja i to mi je zapravo presudilo zašto sam odlučila da dođem ovde. Kada su mi u Češkoj rekli da nema čekanja, isto mi je bilo kao, pa jel moguće, sad ovde čekam godinu dana možda, a ovde nema čekanja, ali zaista se desilo jer žene ovde sa ovom podneblja imaju karakteristike kao i mi, veoma su slične nama. Ja sam se uhvatila bukvalno da šmekam žene ovde, znači dok šetam. Gledam, rekao, vidi ova što je lepa, vidi ovo, znači, bože, strašno. Ali zaista nije bilo čekanja, jer od momenta kada smo mi potvrdili da će da radimo proceduru, nije prošlo ni 48 sati i oni su nama poslali mail sa opisom 3 donorke. Sad, to sam spomenula kada govorimo o paketima. Znači, u klinici u kojoj sam ja postoji 5 različitih paketa. Moj uslov je bio da želim da biram između najmanje 3 donorke, što znači da paket koji smo mi izabrali je, da kažem, drugi najskuplji. Vi imate još skuplju opciju kada imate izbor između 5 donorki i tada vam garantuju sigurnih minimalno 5 embrijuna dobrog kvaliteta, znači da su došli do blastociste i da su spremni za transfer. U našem paketu, koji je drugi, možemo da biramo između 3 donorke i garantuju nam najmanje 3 embrijona dobrog kvaliteta, znači blastociste koje su spremne za embrio transfer, tako da nama je to bilo sasvim okej i odlučili smo da uzmemo taj paket koji košta otprilike 7.000 eura. Evo, sada želim da pričam o tom najinteresantnijem delu, barem za mene, a to je odabir donorke. Kako se to radi? Bukvalno vi upišete kako želite da ta osoba izgleda. U mom slučaju, znači ja sam stavila želim tu boju kose, boju očiju, visinu, težinu i kod mene je bilo recimo bitno da ima fakultetsko obrazovanje i da se bavi sportom. Znači meni je to bitno zato što ja želim, to sam ja praktično. Ja sam isto završila fakultet i bavim se sportom i sve ostalo i to je jednostavno moj životni stil i želela sam da i osoba koja će da donira jajne ćelije da nekako bar u nekom smislu pod navodnike liče na mene. I naravno tražila sam da imam moju krvnu grupu, to je 0 pozitivna, što je inače veoma, da kažemo, kada se radi donor meč, dosta je teško da baš ta grupa bude meč, gde su oni meni objasnili da donorka ne mora da ima istu krvnu grupu kao i buduća majka. Zašto? Nemam pojma, ne pitajte me to. Međutim, ja sam ipak htela i tražila sam da ima i istu krvnu grupu. Ja se stvarno nadam da će ovaj video nekome da bude od koristi. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno pišite u inbox. Mislila sam iskreno da će to da potraje potraga za donorkom, međutim, kao što sam i rekla, manje od 48 sati dobila sam e-mail sa opisom 3 donorke koje izgledaju po tom opisu, isto kao i ja, ista visina, težina, boja očiju, boja kose i fakultetsko obrazovanje sa mojom krvnom grupom, 0 pozitivnom, i prosto nisam mogla da verujem, nisam znala koju da odaberem i izabrala sam devojku koja po mom mišljenju nekako najviše liči na mene. Tako da iskreno sve je išlo brzo, smooth,
bez ikakvog čekanja, bez ikakvih problema, bez ikakvog zavlačenja, vrlo direktno, konkretno, tako da za sada moje iskustvo je stvarno fenomenalno. Nemam šta drugo da kažem. Kada poredim procedure, konkretno donaciju jajnih ćelija, obzirom da sam to već radila 2 puta u Srbiji sa zamrznutim materijalom i uporedim ovo ovde kada radimo sa svežim materijalom, bukvalno to je nebo i zemlja koja je to razlika. U Srbiji doktor koji je radio meni proceduru, mislim, on je možda stručan za neke druge stvari, ali po mom mišljenju za ovo nije stručan, jer ja sam prolazila kroz komplet IVF proces, kao da mi je radio stimulaciju. To je bilo strašno, što se u stvari kod donacije jajnih ćelija ove procedure ne radi. Radi se samo priprema endometrijuma i materice. Tako da potpuno je sve drugačije. Sve je brzo i straightforward, tako da nema šta. Tako da eto, to je to za danas. Vidjet ćemo sad kako će da se embrioni razvijaju, šta će da se događa i pratimo razvoj dalje. Čujemo se. Evo, proces donacije jajnih ćelija je završen. Mi smo u vozu, idemo iz Brna za Prag, odakle ćemo, nadam se, za Dubaj. Još uvek nije potvrđeno da li ćemo uspeti da letimo ili ne, ali nema veze. Ono što je najbitnije jeste da juče smo uradili transfer embriona. Želim sad da vam objasnim kako izgleda dan po dan proces donacije jajnih ćelija. Rekla sam vam tamo prvi dan da su punkcijom izvađeno je čak 11 jajnih ćelija, što je meni bilo potpuno neverovatno. Sad ono što je dobro kod klinike u kojoj sam ja bila jeste što nakon što vi napravite profil, vi možete da pratite razvoj embriona. Oni vam odmah prvi dan tu, da kažem, pod navodnike upišu koliko embriona ste dobili, onda ponovo dobijate novi update 3. dana razvoja, kada smo mi imali 10, a ne 9, znači na početku izvađeno je 11, oplođeno je 10, pa je jedan u međuvremenu nestao, ostalo je čak 9 embriona. I dan pre nego što je meni rađen embrio transfer je rađena progesteron iz krvi i nalaz je bio sasvim u redu, tako da u subotu 7. marta u 7 ujutru imali smo embrio transfer. Kada sam došla tamo u kliniku, odmah su nas primili, stvarno bilo je sve jako brzo, nije bilo nikakvog čekanja, svi su bili neverovatno ljubazni i nakon što se presvučete i pripremete se za transfer, kada uđete u salu da uradite transfer, tu vas dočeka embriolog, gde je ona nama rekla da su se svih 9 oplodili i da 2 su bila jako dobro kvaliteta, od kojih su jedan već zamrznuli, a jedan će da mi prebace, i da se 7 embriona još uvek razvijaju i da će do sutra, što bi bio znači 6. dan, reći nam koliko je dobrih embriona ostalo i koliko je zamrznuto. Mi smo pitali, dobro, pa možemo mi da prebacimo sada 2 embriona? Oni su rekli ne, mi to ne preporučujemo i zbog godina i uvek može da se desi da taj jedan embrion da se podeli, da se uradi da je oba i mogu da se desi da imamo 2 bebe. Tako da, eto, prebacili smo taj jedan
najbolji embrion, još jedan najbolji je već zamrznut i cela procedura je trajala bukvalno 5 minuta. Vidite, bukvalno imate ispred sebe veliki skrin, moj suprug je isto bio tu pored mene. Bukvalno vidite kako vam putem jedne cevčice vrate embrion unutra kod endometrijuma. I ništa, to je to, vrlo brzo, prosto, to je trajalo svega 5 minuta, znači ništa, bukvalno se obučete najnormalnije i to je to. Ono što je bitno, trebate da vodite računa da bešika bude puna, što je više moguće, kako bi, da kažemo, slika za vreme ultrazvuka bila što čistija i kako bi se to lepo videlo sve. Tako da eto, meni je doktorka rekla, koja je inače načelnica te klinike, da sve bukvalno radim normalno, da nema apsolutno nikakvog razloga da ja sad nešto ležim ili da ne znam šta, samo nemojte u suštini da radite nešto što niste do sad radile. Tipa da sad, ne znam, idete da trenirate, ne znam, nešto što do sad niste radili, tako dalje. Znači, bukvalno sve najnormalnije. U WC možete da idete odmah nakon procedure, neće se ništa desiti. Tako da, eto, mi smo juče ceo dan šetali, podmarali, ništa preterano. Isto doktor rekao da to nema veze ni šta ćemo jesti, ni šta ćemo piti, da apsolutno treba da se ponašamo najnormalnije kao što smo se i do sada ponašali. Tako da, eto, to je to. Mi sad idemo za Prag. Da, jutro smo dobili informaciju da od tih preostalih, znači 7, znači pošto su 2, jedan je vraćen, jedan je zamrznut, tih 7, oplođeno još nekoliko, tako da ukupno sada imamo još 4 zamrznuta embriona, što je zaista fenomenalan rezultat. Da podsjetim, ja sam uzela paket gde nam oni garantuju najmanje 3 embriona, a može da bude i više, dobro kvaliteta, znači da dođu do blastociste. Eto, kod nas se desilo da imamo čak 5. Jedan je već tu. Tako da vidjet ćemo za 2 nedelje šta će da se desi. Naravno, svi se nadamo najbolje, ali ne treba o tome previše razmišljati, razbijati glavu. Jednostavno treba pustiti da telo odradi svoje. Mi tu sad više ništa ne možemo da promenimo. Malo ćemo, treba, mislim, i malo sreće. Tako da, eto, nadamo se da će rezultat biti pozitivan i čujemo se uskoro. Veliki pozdrav i svima puno sreće. Evo, pošto imam vremena, odlučila sam da pričam o jednoj temi o kojoj dosta čitam po forumima i Facebook grupama, a to je kako se pripremiti za proces vantelesne ili šta raditi posle embriotransfera u toku te 2 nedelje. Veoma često čitam da žene, ne znam, leže non stop nakon embriotransfera ili šetaju ili ne znam, pročitala sam skoro da je jedna devojka grejala noge, stopala non stop. Da li se trenira, da li se ne trenira, kako se jede, šta se ne jede, kako se uzimaju suplementi i tako dalje. Ja želim da podelim svoje lično iskustvo, obzirom da sam imala već toliko i vantelesnih i 2 neuspele donacije jajnih ćelija u Srbiji i tako dalje. Svaki put, kada god sam se ili pripremala za proces vantelesne ili još davno kada sam čekala da li je rezultat pozitivan ili ne, ja sam svaki put radila drugačije. Znači, jednom sam, ne znam, u sve to vreme ja se hranim zdravo, da se razumemo, svih ovih 8 godina hranim se zdravo, treniram redovno, vodim zdrav život. Znači, to se kod mene podrazumeva. Čak kad sam se spremala za vantelesne, još sam tek ekstremno, tačno sam znala u koliko sati se jede, šta se jede. Znači, stvarno vodim računa. Imala sam cikluse kada sam suplemente uzimala bukvalno u minut. Imala sam 100 alarma na dan kako bi znala kad šta uzimam, da slučajno nešto ne pogrešim. Prvi po jednom sam samo ležala, jednom sam šetala, pa sam imala periode, sam svako jutro šetala određeni broj koraka kako bi, eto, ne znam, cirkulacija bila bolja i tako dalje. Znači, bukvalno probala sam sve moguće opcije. I evo sad,
nakon što je juče urađen embrio transfer, sve je savršeno izgledalo, a ja apsolutno nisam ništa pazila. Znači ništa. Znači prvo smo u proceduru krenuli iznenada, ajde kao krećemo. Ja apsolutno nisam pazila šta jedem, znači jela sam što jedem inače, jela sam i slatko, najnormalnije, čak sam popila i nekoliko piva u međuvremenu, znači pila sam i alkohol. Estrogen sam uzimala i uzimam ga i dalje, 2 puta dnevno po 2 mg, ne u određeno vreme tačno, nego kada se probudim, znači popijem jedan estrogen, pa uveče oko 7-8 kad se setim, popijem drugi estrogen. Progesteron, naravno, sad stavljam 3 puta dnevno, ali nije to striktno u isto vreme, nego ujutro, midday i uveče. I isto tako još jedan suplemenat, isto gledam da ga popijem u prepodnevnim časovima i to. Znači, niti sam nešto menjala u svom životnom stilu, niti sam trenirala manje ili više. Mislim da sam čak i više trenirala nego inače. Jela sam polu zdravo, da tako kažem. Jela sam slatko praktično svaki dan. Tako da, ja sam nekako živi dokaz da to apsolutno nema nikakve veze. Naravno, ukoliko je žena ima viška kilograma, to definitivno može da utiče na i ostajanje u drugom stanju i sve ostalo. Veoma često čujem da doktori traže od određenih žena da prvo skinu višak kilograma, jer to može naravno da šteti. Ali u mom slučaju ja nemam više kilograma, jedem bukvalno šta mi se jede, pijem šta mi se pije, treniram i sve i jednostavno sve je super. Znači nijedan problem nisam imala, krvni rezultati su mi fenomenalni, bili smo na ultrazvuku, endometrijum je fenomenalan, nemam ni jedne ciste, nema ništa. Ja sam ubeđena sada, nakon svih ovih godina, da to apsolutno nema nikakve veze. Da, naravno, ukoliko trebate možda da izgubite koji kilogram, treba da skinete, ali u bilo kom drugom slučaju, ako ste generalno zdrava osoba, ja smatram da to apsolutno nema veze. Jednostavno, stvar je sve tajminga i jednostavno mislim da je potrebno sreća. Evo vidit ćemo šta će kod mene sada se desi, sve izgleda super, endometrijum je fenomenalan, stanje mog uterusa je odlično, najbolji embrion, sve je super, čak i doktorka koja mi je vraćala embrion je bila oduševljena kako to dole izgleda, koliko je endometrijum debeo i sve. Tako da eto, nadam se da će ovaj put da bude to. Da, ove moje priče vezano za te Facebook grupe i komentare jeste da mi žene previše razmišljamo. Previše razmišljamo šta bi bilo kad bi bilo, da li sam trebala ovako da uradim, da li sam pogrešila, da li ću pogrešiti, možda bi trebala da uradim nešto drugačije, a kako ste vi, a kako sam ja, kako... Evo, nakon ovih 8 godina iskustva, a isto iskustava žena koje sam ja intervjuisala, to apsolutno nema nikakve veze, niti ima ikakvih pravila. Sve je individualno. Evo, ja sam živi primjer da sam probala sve moguće zdrave i nezdrave načine i još uvek se ništa nije desilo, tako da mislim da je samo pitanje sve tajminga, koliko smo mi nekako smirene, koliko god to možemo da budemo i naravno mislim da je tu u pitanju malo sreće. Mislim da moramo da imamo sreće, šta god da nam doktori kažu, bilo kakav protokol da dobijemo, jeste, mi ćemo to da ispratimo, ali na kraju krajeva smatram da ipak moramo da imamo malo sreće i da je pitanje tajminga. Tako bar ja sebe tešim. Možda se to još uvek nije dogodilo jer nije bilo pravo vreme. A iz iskustava mojih sagovornica do sad sve su nekako potvrdile da im se to desilo baš onda kada je to trebalo da se dogodi. Tako da na nama je samo da verujemo da će kockice da se slože i da ćemo da postanemo majke, da nam se ostvari ona naša najveća želja u pravom trenutku.
Htjela bih da iskoristim ovu priliku da vas pozovem da mi se javite i da ispričate svoju priču. Evo, nakon godinu dana koliko traje ovaj podcast, imale smo prilike da čujemo priče sa lepim završecima, kao i one koje još uvek nisu završene, ali verujem da će sve jedna priča koja je došla u ovaj podcast da ima srećen kraj. Javite se, podelite svoje iskustvo, nije sramota pričati o tome. Neplodnost je problem koji, nažalost, ima sve više žena, odnosno sve više parova, i što više budemo pričali o tome i delile svoje iskustva jedne sa drugima, bit će nam lakše da prođemo kroz sve prepreke na koje nailazimo i da nekako zajedno lakše dođemo do svog jednog jedinog cilja. Javi se, ispričaj svoju priču. Vidimo se.